sa nama ovog jutra još jedan sjajan gost. U pitanju je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobar dan, ovo sjajan, baš ne znam gde ste našli. A gde si po crno, na Maldivima, na našem moru? Kako se oni zovu na ostrova da vi sakrivaju pare? Kako zovu? Devičanska. Ne znam, ja Zanzibar je. Gde sam pocrnio tu po našim njivama? Po našim njivama pocrnio. Čekaj, je bolje kad se pocrni na njivi nego na moru. Evo, to je druga vrsta, plemenitija boja je ovo što... Možete da uzmete, da uporedite, stavite njihovu boju i moju boju. Čekaj, evo, mi smo tebe slikali, pa ćemo neke s mora, pa da uporedite. Pa da vidite čija je boja bolja. Da, bolja tvoja. Prirodnija malo, znaš, ovo delo je... Pa to kad uđeš, da uđeš u maline, ili uđeš u borovnici, ili uđeš u pšenicu sad ovih dana. Pa onda kad te sunce mlatne, ima boju... Evo, dočekan si kao kralj u Arilju, u tim čuvenim malinarskim krajima. Mi znamo, ovde si dolazio emisije i kad su se bunili malinari, kad su bacali maline ispred... Vlade Srbije. To nije bilo moje vreme, nemoj molim te. To je bilo prethodna vlada. To je oni žuti, oni što su tukli malinare. Da, bilo je tu. 2011. Pa sećaš se. Sada je malina toliko skočila, ma ne bi jednu malinu bacili na ulicu. Moram da pitam Jorgovanku, guvernerku Narodne banke, da li je istina da mi imamo srpski bitcoin, da se on zove malina? A bilo je to i ranije, ali sad je eksplodiralo. A prosto je... Mislim, očekivali smo mi ove godine rast cene. I da vam pravo kažem, na osnovu svih istraživanja koje smo imali zbog Čilea, lošeg roda, Poljska, nema ko da bere u poljskoj malini. Jednostavno, oni su njima, su ukrajinski radnici, dolazili zbog ove korone, to niko nikud više, pojavljaju se ozbiljni problemi. Čekaj, oni imaju, ali ne beru? Pa, nešto im je podbacilo, ali nije to tako da bude sad toliki cirkus. I kad je ona krenula da 350, 370, 400, vidim juče kad sam prolazio kroz Ivanjicu, kroz prilike, tamo 420, 30 dinara. Mislim, svaka čast ljudi, srpski poljoprivrednici će dobro da zarade i to je dobro. Ja sam juče njih zamolio, molim vas, ostavite jedan deo para za investicije. Nemojte da trošite. Za protivgradne mreže. Ne, za crne dane. Da ulože u ono kad dođe vrijeme da... U nove tehnologije, nove zasade, uložite u bilo šta što može kad bude loše vreme da vam donese plus i da zaradite dobar novac. Pazite, evo sad primjer radi, jutro sam nešto računao. Po aru maline, da imaš najlošiji malinjak, koji donosi 5 tona po hektaru, to su malinjaci, ono, malo te ne ništa i ne radiš. Ti možeš od jednog ara da uzmeš 20.000 dinara, bez problema. A da ne priča, to je kad pretvorite u hektare. To su ozbiljne cifre. Ti možeš sa jednom... Ne smijem ni da pričam sad šta možeš da uradiš sa jednim hektarom maline. Možda ti bude pola stana u Užicu da kupiš. Pa pola stana jednog manje, jednostavnog stana u Užicu. Evo još neke pohvale. Ljudi govore kako su je protivgradna odbrana. Ja moram jednu stvar jutro da kažem što sam jutro vidio. Jedan komentar na nekom portalu. Kaže... Očekujemo danas hladnjačare, protest hladnjačara zbog cene maline. Kao da li će blokirati pute, aludirajući na ono vreme koje... Na ona davna prošla. Ali ja kažem, juče kad sam bio u Arilju i Ivanjici, po tim selima njihovim, se sećate vi 2017. godine kad smo imali skup, mislim da kako beše se hotel zove Park, 700 malinara, s jedne strane i ja s druge strane, kada je bila loša cena. Koliko je bila tad? To je bilo 80, 90, 100 dinara. Manje od 100 dinara. I... Šta hoću da kažem, vi morate s tim ljudima biti i kada je loše i kada je dobro. Jer, pazite, ako radite zajedno, onda možete napraviti neki rezultat. Vi niste nikad čuli, ni kada je bilo loše, da smo imali takve scene kod 2011. godine kad su Božu Jokovića i Zarilja i ostale malinare tukli tamo po putu kad su blokirali. Sada ćete se 2011. godine policije. To je bilo strašno za gledati. Ali mi te scene više nikad nećemo gledati. Jer naša odluka i naš stav politički je takav da se s ljudima razgovara i kad je loše i kad je dobro da se iznalaze rešenja i da zajedno radimo na pronalaženju rešenja. Sad je, može biti svako ministar, sad kao ovdje 400 dinara, to može biti bilo ko. Može bilo ko da ide, sad je milira. Sad samo pitaju ćete jedete jagnje, prase, šta god ćete jedete. E sad, ali ti njih upozoravaš da neće uvek biti ta cena, da se pripreme za neko drugo vreme. Pa to je moj posao, ne može u životu uvek biti sve sjajno. Nama je ove godine se namestile svetske prilike u malinarstvu da imamo šansu da ozbiljno profitiramo.
Kaže, oni uče sami. Da nam je dao neko 200 dinara, bi bili sretni. Pre nekoliko meseci. Da. Sudka, a vi ste ostali do 400 dinara. Pa to je tržište ljudi, ali mi smo radili tu sa ljudima, sa novim sadnim materijalom, gde onaj čovjek iz prilika kaže, evo imam 30 ari starog zasada i 30 ari novog zasada. Sve sam preduzeo isto. Kad bi to pretvorili u hektare. Ovdje sam imao 5-6 tona po hektaru, ovdje imam 20 tona po hektaru. Zamisli sa istim radom... Koliko je to različito? Pa, zato što je sadni materijal je ključ i primjena agrotehničkih mera. Sve ostalo je, zavisite malo od Boga, ali kad to preduzmete, nema šanse da se bojite. Jer jednostavno... Evo, možemo i da vidimo... Evo, to su... A, ovo je juče selo Brezovo. Ovo vam je ispod mučnja 1550 metara nadmorske visine. Ti ljudi, vi možete da verujete u kakvim uslovima oni proizvode i malinu i krompir. To je blizu Katića. Možda ste... Čuo sam. Stamolić odande. Da. Tako beše. Premda nešto se... Čujem, nije proslavio u infrastrukturi tamo u Katićima, ali ajde, ne pričamo o tome. Nije pomagao svoje. Ali ne uspjeva svuda malina. Evo, moji Milanovčani pokušavaju malinu, ali trebalo je da toliko izgube da shvate da tu nije za malinu. Postoje ljudi koji se jednostavno rode za to. Ne, nego nisu svi krajevi isti. Nije ista zemlja. I to je, ali gledajte... Oni misle, što ne bi uspjelo kod nas kad može u Arilju, u Ivanjici? Poslednje vreme, zadnjih par godina, vi u Maču imate neverovatnu količinu zasada maline. I tamo uz kuću, po hektara, hektar, ljudi ozbiljno rade i, jer ako gledam da li ima slika iza nas vezano za maline. Ono što je ove godine karakteristično za malinu, to je da ima jedno 30% realno manje nego što je bilo prethodne godine. Čak nije. I da je sitnija. A čekaj, ali oni je primaju kao prvu klasu. Kao prvu klasu. Jer je nestaše... presroću proizvođače po putu da nose u njihovu hladnjaču. Čekaj, oni jure njih. Ranije su, oni se žali na hladnjačare, žali se na državu. Naravno, ne želim ja sad ovde da likujem nešto pretarano, ali dođe... Dobro, ali lepo je da ohrabrimo ljude, da se... Evo imate istu situaciju sa pšenicom. Evo, krenula je žetva pre jedno 7-10 dana. Cena dobra, i to baš dobra, u odnosu na prošlu godinu, ja mislim da je veća 20% sigurno. A rod... Ne znam da li se vidi. Evo, juče sam skiteve. Čovek, to je Voja Mrkšić tamo. To mi je istok Vojvodine. Ta zemlja nije kao u Bačkoj i u Sremu. A se pokazala ove godine da je izuzetno dobar rod odbacuje. On je imao 10,5 tona pšenice po hektaru. Odličnih karakteristika i proteina i hektolitara. Imate to isto u Sremu, u Bačkoj. Ja očekujem ove godine da imamo... bar da premašimo za 10-15% prosečan, odnosno najviši rod koji smo imali, imali smo ga prošle godine. Dobra cena, liči sve da će biti dobro. Još ako nam se ove kasnije grupe kukuruza opraše kako treba, će Bog da nas vidi. Ali hvale svi protivgradnu opremu. Napadali su ih ranije. Padne grad, uništi sve. Ljudi su očajni. Međutim, evo, oni su radili kao heroji, tako su i žene i muškarci, svi su ispaljivali te rakete. Ove godine su uspeli da odbrane Srbiju od grada. Što bi jedan rekao juče, kaže, vi ste pre jedno 5-6 dana ovde pucali kuna svadbi. Ne, to o tome govore. Što smo nekad ispalili za celu sezonu, to smo ispalili za 2-3 dana tamo, na primjer, u Ivanjičkom kraju. Ali država je sad... ima dovoljno kapaciteta, snage, da mi smo se obezbedili, 18.000 raketa smo kupili, a ranije smo imali 9, 10, 12.000 raketa. I s tim nije mogla se odbrani Srbija. I, pazite, mi smo radili automatizaciju sistema. Gledajte, na primjer, radarski centar Valjevo, sve automatizovano. Bukvalno sedneš na laptop, gledaš oblak i gađaš ga. Nema ono, alo Požega, pa zovemo, da izvinete, neku babu tamo u okolini, u jednom selu, možda u Visibabama, Požege, pa da li ona dobro čula koordinate gde treba da gađa. I da li je baba živa uopšte više? Da li je došla na poziciju? Da li je spalila raketu? A ovako ti znaš, to imamo sad radarski centar Valjevo, jedan deo radarskog centra Bukulje, dobar deo, radarski centar Fruška Gora. I sve se kontroliše i... Sve tako, sad radimo Bajšu, samo što je, znači, cijela Vojvodina pokrivena, idemo dalje na radarski centar Užice i da pokrijemo te najugroženije krajeve, plus ono što radimo s Republikom Srpskom na njihovoj teritoriji, da branimo deo uz Drinu, da ima dosta malina, Bajna Bašta, Mali Zvodin. Ne, ranije se govorilo da mora, da je bila bolja odbrana bila u onoj Jugoslaviji, jer se gađalo iz Bosne, gađalo iz Hrvatske, jer je ovo kasno kad stignu oblaci. Pa ne možeš ti kad dođe iz Bosne,
pa sad ide u Bajinu baštu. Kad ti njega dođe nad Bajine bašte, ti već braniš onaj kraj iza, braniš Rađevinu, tamo već iza, kad ide mali zvornik, ne možeš ti da odbraniš te dve stvari. Oni se brane tamo na prostoru od Lasenice do Višegrada. A tamo nema poljoprivrede, nema voćnjaka, puno. Ima nešto oko Bratunca i taj deo Skelana, ali tamo u onim planinčinama, ko će tamo da brani bilo šta? Oni propuste te oblake i šta ih brani. Ali to je odbrana Srbije, bez toga ne... To je odbrana Srbije i zato imamo, hvala Bogu, dobru komunikaciju i saradnju sa Republikom Srpskom, sa njihovom, kako se oni to zovu, preventivnu zaštitu mi. Radimo zajedno na tome. Dosta se novca ulaže u to da nije to džaba, ali to donose velike... Ali evo, rezultati su ove godine. Evo, u Rađevini, kogod, toliko smo imali nalete te salauke, te oblaka. Nekoliko navrata uspjeli smo da toliko usitnimo led, da jednostavno to kad je palo više nimalo nikakvu štetu. Naravno, moramo sad to proširimo na čitav prostor i ja se nadam da ćemo doći u situaciju da u kombinaciji sa osiguranjem, a nemojte zaboraviti da dajemo, kad se osiguraš, u najvećem delu Srbije dajemo 70% subvenciju za osiguranje. Evo juče Aco Đokić iz tamo sela gde smo juče bili, podno Mučnja, kaže čovjek, ja sam se i osigurao. Imao sam neke male štete, to sve, kad kombinujem jedno s drugim, bit će sasvim, sasvim pristojno. I oni, njih, ja mislim, reče mi 9, njih žive od toga, od maline i od krompira. Tamo krompir u Vanjičkom kraju, šta ja pričam. Ali sami oni kažu, moramo da se menjamo. Moramo nove sorte da ubacujemo, koja su, kako bih rekao, odbacuju veći prinos, jer samo tako može da se zaradi. Ko je brao maline ove godine? E, to sam čekao to pitanje. To bi toliki ko kec na 11. Tamo, kako se zove, Prilički kiseljak. To vam je od prilika, pa malo skrenete s puta. Znam to Dobrivoje Radović, tamo je to njegov kraj, ovaj što je najviše se bunio 2017. godine, a sad je najveći promoter malinarstva u čitavoj Srbiji. Ljudi iz Albanije. Iz Albanije? Iz Albanije. Imamo 20 berača iz Albanije. Mi imamo još mnogo tačaka da imamo ljude koji su došli iz drugih zemalja. Ne znam, tamo kod gospodinicima imali smo iz Ukrajine 200 berača. U čemu se radi? Fali nam radne snage. Ali ne dolaze oni ovde, tek tako. Nego smo mi pre nekoliko godine, 2-3 godine, doneli zakon o angažanju sezonskih radnika u poljoprivredi. Ne, ovde si ti promovisao taj zakon. Da, samo su se svi smejali. Mislim da sam ludak u to vreme. A evo šta to sad znači. Dovoljno je samo od stranske dođe, prijavi boravište u nadležnoj policijskoj stanici i prijavi ga on putem telefona, laptopa, kompjutera, bilo kako, prijavi ga na sistem, on automatski u sistemu, gazda koji angažovao nema nikakvih problema, znači ima sve radnike prijavljene, ti radnici imaju i penzijsko osiguranje, zdravstveno osiguranje ako se povrede na radu, u krajnjoj liniji država ima koristi od toga, ima nekog prihoda, da nije to sve bilo crna zona. To je bilo dobro kad smo proširili na neke druge sektore. Ljudi, nama trebaju radnici. Mi nemamo radnika. Evo, juče sam bio na Brani Svračkovo, gde je naš energoprojekt gradi branu 100 miliona skoro dolara. Čekaj, ono će snabdevati vodom Čačak, Požegu, Milanovac, Arilje. Ovo je ta brana. To je ta brana. To je jedan deo brane, jedan deo radova. To su ove kaskade što se rade. Ovo je to jedan deo posla, a ovo su već molinari. Ovo već molinari slave ispod onoj... Čekaj, tamo je opšte slavlje, je li tako? Pa vidite ovo, vidite slike. Dobra rakija, šljivovice, to je to. Evo, ovo je brana. Ovo je jedan deo brane. 86. je započet ovaj projekat. 86. 86. imali smo i stuborovni, to je kod Valjeva. Bili ste tamo u tom kraju. Da, bio sam. Ona je gotova. Znam, bio sam. To završavamo sad te, da ja ih uslovno kažem, kostura što su nam ispali iz ormana. Jesi ona napunjena? Ona je puna. Stuborovni je napunjena, urađena, čeka se sad upotrebna dozvola i što se tiče Valjeve, stuborovni je gotova. Ovo ćemo da završimo u naredne 2-3 godine. Ovo je ozbiljan projekat. Ljudi, to... Zašto je to čekao toliko decenijama? Pa možete da pitate one krajem 80-ih, one 90-ih. Možete pitati ove... To je 40 godina. Posle 2000-te što su bili, mi smo 2012. 13. započeli polako da radimo i sad radimo istražne radove, da završavamo i selovu kod Košumlije i da ovu završavamo i da otvaramo Pambukovicu kod Uba, da radimo jednu novu branu. Ovo ima višestruki, znači ne samo za vodosnabdevanje, mi branimo od poplava ljudi ovde. I reguliše se, neće nikad biti moguće Obrenovac sa ravnom. Pa eno, zašto Valjevo nije stradalo 2014. godine? Da nije bilo stuborovno,
koja je prikupila svu tu vodu. Valjevo bi bilo obrisano za dva minuta. Ja sad možda koristim previše teške reči, a ljudi 100% je tako. Zamislite kad bi se vodurina velika sjurila na Arilj. On, to su visinske razlike, odrzava kad ide gore, kad dole. To je, znate koliko će biti jezero koje ćemo napraviti akumulaciju? 139 hektara. 9 km dugačko jezero će biti. A to će biti turistička atrakcija. A gde je turizam, gde je sve ostalo što ide na to? A gde je navodnjavanje za poljoprivredu? Za sela jer ima višestruku korist. Uvek ima višestruku korist. To su ovakvi objekti nama trebaju. Oni nama trebaju kod državi jer jednostavno... A na ovaj način se i regulišu vodni tokovi. Apsolutno. Nije ono... Da, više nema bujica, sva se voda skupi. Ja sam dolazio kod vas pre 2-3 godine, ne mogu da se setim sad tačno beše, mislim da jun mesec, dalje 2018. ili 2019. godine. Brana Busur, kad je pukla. To je tamo Petrovac na Mlavi. Mi smo sad nju sredili, napravili novu. Ali vi morate jednu novu filozofiju u odbranama od takvih tih bujičnih tokova. Mi smo tamo napravili kaskadne akumulacije oko te brane. Pa mi po šumama pravimo male akumulacije da vodu usporimo, da možemo da je kontrolišemo, pa kad ima mesta u ovoj velikoj akumulaciji da prebacimo tu vodu. S vodom ljudi, naučili smo u 2014. ova svoju lekciju, morate, uslovno kažem, da se malo poigrate. Morate da je zavrtite, da kupite vreme, da bi ona mogla da prođe... Često ljudi ne razumeju i napadaju ove mini hidroelektrane. Ima tu svega, ali u Austriji 2000 takvih postoji. Kod nas nema ih ni 200. Ali i te mini hidroelektrane, bilo kakve, kakva mala ta jezera kontrolišu vodotokove, bujice, nije to tek tako ko što se... Meni ta priča nikad neće biti jasna, neću da ulazim u njenu u suštinu, jer tu odmah podigne se prašina za dva minuta, ali ja s aspekta zaštite od poplava, ja ne vidim bolju šansu da se sa tim veštačkim akumulacijama... I dobiješ struju, dobiješ sve. A šta kad oni verovatno u Austriji, ne znam, verovatno sam, možda će da pozatvaraju sad sve svoje, a? Da, da. Jel hoće? Da, 2000 ih imaju već. Verovatno. Ali, mi smo to videli u Austriji, kako se regulišu bujice, kako se spašaju. Znamo, mi ranije i Beč je stradao od poplava, i Prag, i ljudi mnogi moji gradovi. Pogotovo... Mora da se brani i Beograd, i Valjevo, i Obrenovac, ali po planinama... Zamislite, kad imate planinčinu iznad grada, poput Javora, poput ovog Mučnja, bez obzira, Golije, kad se to sve sjuri na nešto što je u dolini poput Ivanjice, treba skupljati na vreme tu vodu. A to mora da se, morate se baviti time. Nama ljudi nastaju od šumskih puteva, nastaju nam reke. Pa sećate se onih sela i onih oko gornje, ovoga Petrovca na Mlavi. Tamo gde imamo školu, u onom jednom selu maltene, na najnižoj tački. Pa sve se sjurilo tu, šta je. Ali onda moraš ići da radiš. Ljudi to, 30-40 godina su zaboravili na te stvari. Evo, gledamo kad je bio Obrenovac. Sad su bili u strahu Šabac, Mitrovica, Daliće. Provali smo, međutim, davno su i Sava i Dunav obezbeđeni, tako da... Zadnji 4-5 godina smo obezbedili odbranu Šapca tamo od Drenovca, skroz prema Šapcu. Podignut je nasip i u širinu i u visinu za 1,20 m u visinu. Od najviše tačke koja je bila. Dižu se mobilne paneli, postavljaju se, postavljene su u Mitrovici, postavljene su, ne znam, nija... Znamo kad je svake godine Mitrovica strahovala šta će biti. Beograd je strahovo. To mora jednostavno da se... Ovo što je sad Beograd na vodi, to je nekad bilo poplavljeno sve. I sećaš to. Beogradski mali... Kako se zvalo onaj futbalski teren što je bio tu, blizu železničke stanice? Da li to beše železničar ili kako beše? Ima i onaj brodarac onda što je... Ali s ove druge strane. Kako je to bilo pod vodom, sećam se jedne godine, vode ku priči. Ali evo, kad se reguliše, onda toga nema. Ali to možeš da radiš kad je država stabilna i kad imaš novca. Ne možeš gladan ići u svatove. Možeš, ali bez poklona. Ne možeš ući. Ne možeš jednostavno. To je sve normalno. I kako se razvijemo, kako imamo više novca, bit će više para za to. A nama opet, s druge strane, više novca država obezbeće, između ostalog, dobra godina sa pšenicom, dobra godina sa malinom. Ako u narednih par dana... Još malo temperatura tamo za vikend, samo malo padne noću, bit će i kukuruz okej, e onda posto... Evo sad je zemljište u Vojvodini najskuplje. Ja ne smijem da kažem koliko je. Evo, ako neko kupuje... Evo, neki dan je prodate ozbiljne parcele u okolini Inđije
Nijedna nije otišla ispod 13.000 evra hektara. Je to za ratarstvo? To je za ratarstvo. Za ratarstvo. A za voćarstvo? Još i skuplje. Ne možeš da nađeš, ne možeš prvo da nađeš, nema šanse, ne postoje. Evo, čujem da nema neko jerdevičko lice tamo, iznad jerdevika, tamo gde je bila nek dan kulenijada, ima neka, čuo sam, 50-60 hektara se prodaje, 20.000 evra. Je to rekord? Pa ja čujem da je po Južnoj Bačkoj bilo i više, ali ja prosto ne znam. Ne razumem matematiku sve za to. Mi smo se uvek žalili, zašto? Jer u Hrvatskoj i Mađarskoj isto ta zemlja koja je jeftinija dva puta. Ali očinom da... Iako su oni članice Evropske unije. Govorilo se, kad mi uđemo u Evropsku uniju, da će da skoči... Ali prosti je odgovor na sve to. Danas kamatne stope nisu velike. Ako želiš da čuvaš novac u bankama, pa da ga oplođuješ tako. Najlakše ga oplodiš kad kupiš zemlju, izdaš je u arendu, ili kupiš stan i izdaš ga. To su stope, bar 5-6-7% na godišnjem nivou, najmanje, a ovamo dobiješ 0,5 ili moraš da platiš ako už da ti pare stoje u banci, koji ima naravno par. E sad, u odnosu na region, na zemlje koje su ušle u Europsku uniju, mi imamo situaciju da je Slavonija zarasla u korov. Kad prođemo autoputem prema Zagrebu, vidimo... To je isto plodna zemlja bila, ali oni očigledno nema ko to da radi, niti... Mada su dobili neke farme, nešto se i rade. Čije su ovce toga ili vade? Čim nema naroda, nema niko da radi, onda sam pitanje vremena šta će se desi na tim prostranstvima koja su prazne. Ja sam pre 2-3 godine išao tom, kako oni to zovu, Podravska magistrala. To je kad kreneš od, ne znam sad, ovamo od Tovarnika, pa ideš na Vukovar, pa na Osijek, pa onda na Viroviticu. To je paralelno sa autoputem. Ja do Virovitice, bio je sećan se petak pre podne, radni je dan. Gledao sam atare, gledam ljude po selima, pokušao da nađem ljude po selima. Nije, svi su otišli konobari, oni su konobari u Beču ili u Robnoj kući. Pa ima onaj Vizer, šta ima tamo iz Osijeka, tamo onaj aerodrom koji je malo bliže ovamo, Vukovaru, više u Vukovaru nego što je u Osijeku. Ja čujem oni petak, ponedeljak, to je samo Ryanair, Wizz Air, lete za Dublin, lete za London. Uglavnom Dublin je sad centar. Tako je, ja mislim da ih ima više u Dublinu nego u pola onih sela oko Osijeka. I sad, kad uporediš našu poljoprivredu sa Hrvatskoj je katastrofa, ali Mađarska ima i bolju prerađivačku industriju, sredila je svoju poljoprivredu, Rumuniju. Obilaziš ove zemlje. Oni imaju mnogo bolje subvencije iz Europske unije, ali eto, mi imamo prinose već na nivou i Holandije i Danske. Pa, mi smo i što se tiče kukuruze, pšenice, po prinosima po hektaru top 10 zemalja na svetu. Nemojte imati nijednu dilemu oko toga. Ne pričam koliko smo uznapredovali u jabučarstvu. Pre ovog sporazuma sa Rusijom o slobodnoj trgovini, mi smo imali plantaže jabuka prinosa 15-20 tona po hektaru plafon. Sa uplivom novih tehnologija protivgradne mreže, sistem kapo kap, nove sorte što smo ubacivali, mi imamo 70-80 do 100 tona po hektaru. Zamisli, primeniš šigre, isto agrotehničke mere i zaradiš 4 puta više. Pa to... Na istoj parceli. Na istoj parceli sve isto. I nije, da ne pričam ja sad sve ružičasto, imamo mi problema u dva sektora, ozbiljnih u ovom trenutku. To je pre svega zbog visokih cena žitarica, odnosno hraniva za životinje. To je sektor svinjarstva i sektor mlekarstva. Ali se mi time bavimo. I kao što smo se bavili malinarstvom, pa pokušali da preokrenemo tok, tako isto i ove stvari. Bilo je do pre jednog godina i po dana, do pre korone, pristojno u svinjarstvu. Lepo se moglo zaraditi. 20-30 evra po tovljeniku. Plus subvencija države, nije loša. Sad je došlo takvo vreme da su inputi velike, naročito kukuruz i soja. Što se tiče mleka, u pravu su proizvođači mleka da se 5-6 godina nije promenila cena mleka. Država daje premiju za mleko. Država je dala, gde god je imala državne zemlje, po povlašćenoj ceni za stočare, na višegodišnji zakup, na 10 godina. Država daje po jednom grlu i po jednoj kravi, daje 25.000 dinara. I to kad preračunate sve što država da po proseku, to je 500-600 evra po kravi. Ali teško je vreme, veliki su prilivi. Nemojte zaboraviti onaj SSP. U poljoprivredi je on najgori. Najgori deo SSP-a, ma koliko god imamo koristi u svim drugim oblastima društvenog života. U poljoprivredi je on najlošiji ispregovara. I mi trpimo sad posledice. Mi da smo u ovom trenutku članice Europske unije. Mi bismo imali 1.400.000.000, 1.500.000.000
subvencija na ovih 400 miliona koje imamo mi. Zamislite vi ko upravlja sektorom poljoprivrede, da ima pet puta veći budžet nego što ga ima sad. Pa koliko bi ga voleli? Dobro, sad si najomljeniji čovjek, evo, u ovim krajima. A pa ne znam baš da li bi tako bilo kad bi otišao među mlekare i među... Čekaj, lako ti, je, lako ti je ići u Arilje, lako ti je... Pa, bilo je teško 2017. Ajde da vidim ko će da ode. Meni je 700 vrata s druge strane. Čekaj, niko tad nije hteo da ide osim tebe. Pa niko nije išao 15 godina od ministara tamo. Zato su i došli bili pred vladu. Osim da tuku tamo u Arilju. Pa pretili su svakom. Što tukli? Pa imam, ukucajte na YouTube-u protesti malinari 2011. godine. Ne znam više ni ko je tad rukovodio policijom, a vladom znam. Bio Mirko Cvetković, premijer. Tako? Jeste. Pogledajte kako se policija tuče. Kako policija tuče malinari. To ne smemo da dozvolimo više nikad. Imali smo mi u Priboju, Prijepolju 2017-18. Kriza, ali smo razgovarali s ljudima. Nikom nije palo na pamet da se na ovakav način obračunamo. To je razlika u filozofskom smislu između nas i njih. E sad, šta, kad bi otišao kod... Mislim, one prethodne vlasti... Kod mlekara, kod ljudi koji se bave svinjogojstvom, šta bi im rekao? Pa, a odlaziš i... Ja sam pre mesec dana išao u Bogatić i razgovarao s ljudima. Njih 270, ne znaš ko je ljuči od koga. A s ljudima mora se razgovara. Nisam ja njima pomudio nikakva koperfilska rešenja, ono da... Mađioničarski trik. Pa preko noći to može. Ali, rekao sam im istinu, kako može i šta možemo da uradimo. I jeste u tom trenutku cena na tržištu skočila 20 dinara. Ali nama je tražnja ljudi toliko pala. Evo, imam nove podatke vezane za tražnju za svinjsko meso, koje ide u prodavnice, u retailove. 11% je pala tražnja jun na maj mesec. A maj na april 12%. Kad ti si ovdje objašnjavao da restorani nisu radili, da ljudi su manje... Ja sam mislio da će bolje ići sa restoranima, nego nešto je izgleda. To sam sad malo da karikiram. Čekaj, nije ni krenuo iako restorani... Evo imamo sad ovaj video kada, što ste malo pre napomenuli. E, ajde da vidim. Ovo je 2011. godina. Da. Ovo je 2011. godina. Ovako je, su se obračunavali sa malinarima. Evo, vidimo kakve... Evo, a molim policija... samo da pokažu slike sad sa malinarima iz 2021. godine. Imamo slike, dao sam vašem uređenju. Evo, vratit ćemo one slike gde si dočekan kao car. Evo, pa ne, to je to, car, ne car. Dočekali smo, nego takva je situacija. Razgovarali smo s ljudima. Ali bio si s njima i kad je loše. I sa ovima istima. Evo, evo oni ti pokazali. Ovo je sad celo Brezovo tamo, ovaj, u Ivanjici. Mora se s ljudima pričati i kad je najteže. E, evo, ovo je sadašnja Srbija, znači, slava. Evo, Aco Đokić, s leve strane domaćin. On sa svoja dva sina. Čekaj, šta su okrenuli na ražnju? Prasence. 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 I šljiva, dobro. Šljiva, jel? Da, ova što sprečava koronu. Da, da, ja sam jutro rekao da ti pronašao lek protiv korone. Čuo sam to. Lepa mi najava, nema biti bolje. Rakica, slaninica. Pa jedno pitanje. E sad, a kako držiš dijetu? Ti voliš i da sedeš? Pa vidi kako ja dijetu imam 100 kila, kako držim dijetu. Pa dobro, ali koliko toliko se kontrolišeš? Pa da mi nema futbala, verovatno bi imao 130 kila. Ali kako ti ove ljude, kad odeš kod njih, svačija rakija je najbolja? I svakog kaže... Evo danas idem... Da, nigde u Srbiji tako nešto nije. Tako još nisam pio. Evo danas idem u Kulu, u petak sam u selima Srbobrana i Vrbasa, u nedelju opet neka druga sela. Ti kad odeš kod ljudi... Ja sam te nekoliko puta pitao, da li si promenio mišljenje, gde je najbolji kolan u Srbiji? Ja i dalje potpisujem Kuzminu. Kuzmin i dalje? Kuzmin i dalje potpisujem. Iako će RD gde se najbolji? Svaka njima čast. Čekaj, on ima i kulenijadu. Ima dobar proizvođač Lemajić u Šidu, ali ja ne mogu... Pa ipak ja igram za graničar iz Kuzmina futbol. Kako ja sad da kažem da Kuzminci da je njihov kule najbolji? A jeste. Šta se desilo u primjeru Kuzminu? To je prosto neverovatno. Oni su registrovali u zadnjih nekoliko godina 17 prerađivačkih, kako bih rekao, radionica za kulen. Ali su pametno igrali. Jednog su našli koji kolje, odvaja meso, a oni ostali samo prerađuju. Uvezali se ljudi i radi lepo. Ali to je sve kućna radinost, to nije... Sve. I to, naravno, vi, Beograđani, pokupiste sve za 2 minuta. Evo, malo pre ste rekli, dolaze nam stranci da rade na selima, na privredi, da kažemo, a nekada su to na letnjim raspustima radili mladi.
Da li je sada to i dalje trend? To mene zanima. I da li Čekaj, mislite... zašto nema studenata? Zašto nema... da li mogu ja? Čekaj, evo ova naša ova gimnazijalka, da, može ona da dođe, da bere? Pa ako joj više para može da zaradi, tamo je 3-4 dinara dnevnica. Pa čekaj, ovo ti nemaš, ovo ti nemaš. Ovdje je gratis. Ma da. Ona... Ovo je praks. Ne, ovdje je praksa, ona se slika na televiziji. Čak će morati da plati. Da. Neki dan sam bio u jednom selu, ne mogu sada se setim koje je, i neki profesor, direktor tehničke škole, optužila ga opozicija zašto tera decu da idu da rade. A odnosno da idu u firme, da se na praksi da rade. Pa kad će da rade? Kad će da nauči? Evo, juče bilo milina na ovoj brani Sračkova. Ovi ljudi iz Srbija voda šalju svaki 15 dana mlade ljude tamo da se obučavaju, budu 15 dana na gradilištu, spavaju, jedu, rade s njima. Samo, jer takvi objekti ne grade se svake dana. Pa ljudi, ovakvi objekti su građeni zadnji put pre 50 godina u Srbiji. A mora neko da nauči. Pa kako da pravi zgradu 32 sprata kad niko nije pravio 30 godina? Ne, ovo su majstori koji za neke... E, to sam to jednu stvar da kažem. Tesar, znate koliko je najmlađi tesar tamo na gradilištu? 58 godina. Nema ih. Pa dobro, ali ima ih, ali otišu u Austriju. Pa znam, u ali evo naši ljudi, majstori, ko ljudi, zna gde rad? Ja sam, sećam kad je građen bazen u Mitrovici, to ima jedno 2-3 godine, dnevnica tesara je bila 50 evra. Sećam se ko danas. 50 evra puta 20 dana, to je 1000 evra. Ali, i vikend imaš... A u Austriji još više. Jer tamo majstora nema. Da, ali u Austriji koliko sve košta i koliko ti ostane kad sve sračunaš. Nisam baš siguran da ta matematika, možda pre 5 godina, a sad pazite kako prosečna plata je skočila u Srbiji. I sad će ići posle nove godine i preko 600 evra. Ja mislim da smo mi za jedno 100-150 evra da će polako krenuti ljudi da se vraćaju nazad. Pričamo o proseku, kad bi još se povećao. Ja bar mislim tako. A evo, ministar Krkobabić je najavio da će dodeliti kuće mladim parovima na selima. Da li mislite da će to da utiče na razvoj? Jesi video praznih kuća? Jesu. Pogotovo u Banatu. I kakve si? Banatu sam video i tamo baš ima prazne kuće. Ajde ovamo u Sremu posle korone, ja ne znam, ceo svet poludeo. U Šuljmu su neki dan, to je jedno selo podno Fruške gore, tamo ispod Šuljomačke glavice, gde je ovaj prob doneo vinovu lozu i zasadio prvi čokot. Tamo u 3. veku naše ere. Najjeftinija kuća koja prodate je 27.000 evra. Te kući realno to toliko ne vredi. Ali zvani svi... nisu bile par hiljada. Ali taj korona ima očigledno neki plus u sve ovoj priči. Svi pobegali sad po selima. Tako da vidjet ćemo da li će taj, kako će taj projekat ići. I u svakom slučaju svaka inicijativa za ostanak mladih na selu i dolazak mladih na selu sad, je dobro. Da li mladi ostaju na selu? Ranije smo se žalili evo decenijama da su na selu ostala staračka domaćinstva, da su mladi otišli u grada, studiraju, da se zapošljavaju, iako bi na selu zaradili mnogo više. Ima jedna stvar, ne znam da li sam je do sada igde izgovorio. Pre nekoliko godina, 6-7, udeo mladih poljoprivrednika ispod 30 godina, 40 godina, u poljoprivrednoj proizvodnji je bio 5%. U ukupnoj količini ljudi koji se bavili poljoprivredom. On je sad 16%. To je za svega nekoliko godina. 3 puta je skočio broj mladih poljoprivrednika. Poljoprivreda više nije ista. Nije ljudi isti prinosi. Nije, to je visoka tehnologija. Nije ozbiljne, to više mučenje. Ozbiljne poslovi su krenuli. Ali ima jedna druga stvar. Država je davala, nemojte zaboraviti, za 3 godine, grantove za onaj ko će da započne poljoprivrednu proizvodnju. Grantove, bespovratna sredstva. Dobio je 1,5 milijuna dinara onaj ko će da započne svoju poljoprivrednu proizvodnju. I prvo smo imali u prvom konkursu 700 i nešto ljudi, u drugom 1100, sad smo imali 5.500 ljudi koji su konkurisali. Je li isteklo vreme? Nije, nego nas obaveštavaju da smo u ovom času najgledani u Srbiji. Čekaj, u zapadnoj Srbiji? U cijeloj Srbiji. Srbiji. Čekaj, čime si ti osvojio gledalac? Pričaš priču koja je iz života, koja je potpuno realna. A, u, sad sam na drlju. Čekaj, nisam ovo smio da kažem. Čekaj, šta će reći ovi stranački funkcioneri? O šta će reći ove druge televizije? Reći, ima da me... Nije, ima da se rastrgnu. Čekaj, da te uzmu od seljaka, da te vode od televizije do televizije. Ja odo na se, među seljake. Tamo je, tamo je najbezbednije. Čekaj, i tamo, i među ove mlekare i koji se bave svinjogojstvom. U ponedjeljak imam mlekare. U ponedjeljak imam sastanak sa proizvođačima mleka. Imaćemo i sa mlekarama i probat ćemo, nađemo rešenje za ovaj problem. U celoj Evropi je haos. Vidite vi i da je u Crnoj Gori bilo
cirkusa oko toga i u Bosni i u nekim drugim evropskim zemljama, teško vreme za mlekarstvo. Realno. Ali to mi je uvek tako kada su visoke cene ratarskih kultura, onda u stočarstvu ima problema. Ali nemojte zaboraviti nikad. I da se to menja. Da čas... 70% budžeta poljoprivrednog damo za stočare. 70% budžeta. A realno nam je obrnuta struktura u poljoprivrednoj proizvodnji. U prihodi. Da, kad pogledate novac, izvoz, 70% je ratarstvo i voćarstvo i povrtarstvo u odnosu na stočarstvo. Ali evo, kad najavimo da ćeš gostovati, javljaju se ljudi iz cele Srbije i žale se. Sad je, sad je žalba da je skupa nafta za traktore i da je najskuplja u regionu. Je to tačno? Pa da je najskuplja u regionu, to ne verujem. Ja moram jednu stvar da kažem. Prošle godine, kada je nafta pala na 125 dinara, 130, niko nije pominjao tu temu. Ali ja molim ljude, mi imamo jedan alat kako na indirektan način snižavamo cenu nafte. Ljudi koji su uđu u PDV u poljoprivredi, oni automatski imaju povrat od 20% za naftu. I time kao dobije... I time dobijaju jeftiniju naftu. A neće ljudi da uđu. Kaže, ne znam ti ja to, ali verujte mi, više zaradite kad ste u tom formatu nego ovako. Nego će ljudi keš i može se ubiti i hoće keš. Evo, za ovih nekoliko godina koliko ste vi ministar, koliko se promenila poljoprivreda? Poljoprivreda se u zadnjih 10 godina ozbiljno promenila. Pogledajte, nekad je bilo, nekad su ljudi maštali da imaju 4 tone, 4,5 tone po hektaru pšenice. Danas to skače. Pogledajte ove cifre, 7, 8, 9, 10 tona po hektaru. Ne pričam o kukuruzu, to je ranije bilo 5, 5,5 tona, sad bez 8 niko ne priča. Pričam se malo pre o jabukama. Ako uspijemo da preokrenemo ovaj tok u nekim drugim granama, poput malina, da sa novim zasadima, to možda ide na 20 tona po hektaru, a ranije imamo 7, 8, 10 tona po hektaru. Burovnice, tu ne pričam, tu smo rekorderi, ali znate zašto? To je nova proizvodnja za nas i primenili smo najsavremenije tehnologije. Kad idete, kako kažem, napočnete neki posao koristeći najsavremenije rešenje, vi odmah odskočite u vis. Mi moramo tako i druge sektore da oporavljamo, ali ne može da sva ne prezore, ne možete za 5 godina rešiti ceo problem. Ne postoji. Poljoprivreda je ozbiljna stvar gde ako pomeriš jednu stvar kako ne treba, možda srušiš ceo sektor za naredne 10 godina. Ali ti se vidjaš i sa ministrima poljoprivrede iz regiona i razmenjujete iskustva. I sad, šta oni pitaju za sve? Pa da ne budem prepotentan, u krugu 1000 km nema poljoprivrede jače nego u Srbiji. To se vidi u ciframa koje mi izvozimo hranu i poljoprivredne proizvode. Ali su jako važne iskustva i komunicirati s ljudima, jer trgovina je samo dobra kad su obe strane zadovoljne. I zato... Ne možemo mi samo da kukamo kad dođe paradajz, ne znam, iz Albanije ili iz Makedonije. Ali kad mi njima preplavimo sa 500 miliona evra našeg izvoza hrane, šta ćemo s tim? E to lepo reče juče Aca Đokić u Brezovu tamo. Čekaj, mi bi rekli najbolje zabraniti. Pa da, zatvoriti. A šta ćemo s malinom koju 90% izvezemo? Gde ćemo da je, šta je, iza ćoška da je bacimo? Šta radimo s njom? Ne znam, jer ovo je bio preduslov da mi otvorimo granice i u jednom pa, i u drugom. Naravno, naravno. I sad na nečemu gubimo... Na nečemu. Evo primer. Evo, krunska stvar. Znate koliki je nama bio izvoz 2016. godine poljoprivrede i prehrambenih proizvoda? 2,8 milijardi dolara. Znate koliko nam je sad? 4,2 milijarde dolara. 50% za 5 godina je porastao. Pri tome, uvoz... Nam ne raste ni blizu tako kao što nam raste izvoz i naš suficit je čist 2 milijarde dolara u poljoprivredi. Jer još uvozimo krompir, beli luk. Ima uvoza toga, ali znate kako? Ako je nešto jeftinije, naravno će ga neko uzeti, a ako nije loš kvalitet. Naš bi bio suficit još veći da se na grani poljoprivrede ne knjiži duvan, banane i sve to. Mislim, mi to ne možemo jednostavno. Kao uvoz. Pa dobro, ima duvana, pa ima duvana oko pa ima Podrinju, ima... Ima u Sremu duvana, jer samo sad Japan Tabako kupuje srpski duvan, ovi ostali svi kupuju sa strane. Oni idu na onaj geografsko poreklo, ono, lokalizuju celu priču i tako dalje. Hvala vama puno što ste bili kod našeg jutarnjeg programa. Evo, najgledaniji... Iako ste najgledaniji, vi me ne terate. E, majko, rođena moja. Ali, ne, mi smo tu došli da gledamo reklame. Jer mi je interes slobode. Idemo da pogledamo samo što nas očekuje u nastavku jutarnjeg programa.